Udruženje građana Borino i Evropsko Vranje u saradnji sa Crvenim krstom organizovalo je akciju dobrovoljnog davanja krvi. Dobrovoljni davaoci istakli su da im je zadovoljstvo što mogu da pomognu drugima na ovaj način. Ovo je peti put motivacije humanosti, ništa više. Mislim da dobrovoljno davanje krvi je jedan humani čin koji, eto, krv nekome treba sigurno u datom trenutku, možda će meni nekad zatrebati. Ovo je prva organizacija u nizu koju planiramo da organizujemo što se davanje krvi tiče zajedno sa udruženjem. Ja ne znam tačno, nekih desetak puta sam možda dao krv. Neophodno je zbog ljudi koji su u tom nekom stanju kojima je potrebna ta neka transfuzija, suvišno je o tome i govoriti, jer i u tom smislu preporučujem i pozivam sve ljude koji su u mogućnosti, koji su zdravi, koji nemaju nikakvih problema što se toga tiče, da daju i kad god mogu da se odazovu. I pored pandemije koronavirusa, tradiciji dobrovoljnog davanja krvi odazvao se značajan broj građana. Prvo bih iskoristio priliku da se zahvalim Crvenom krstu iz Vranja, jer bez njihove podrške i saradnje i uspešnost ovih akcija koja jeste zaista na visokom nivou ne bi bila takva. Što se tiče naših zaliha, one jesu stabilne, dvodnevne, trodnevne. Sada radimo malo izmenjenijem, da kažem, režimu. Ali znate da su sve operacije koje nisu hitno odložene, tako da u skladu sa, da kažem, potražim i potrebama uslađujemo broj akcija i na osnovu toga mogu da kažem slobodno da su zalihe izuzetno stabilne i da nikakvih problema tokom poslednjih 6 meseci nismo imali. Naredna akcija biće održana 23. septembra na istom mestu od 10 do 14 časova.